Bio mi je potrebno malo pojačanje, malo jači štap i odlučio sam se za Carp Expert Elite Feeder. Znači, ne da se nisam pokajao, nego sam oduševljen ovim štapom, jer uvijek je problem tog prelaza sa finih štapova na teže, na snažnije štapove. Znači, ili budu suviše fini, ili ovi snažniji budu suviše jaki, što bi rekli naši ribolovci u žargonu, motke. Znači, ovo je jedan snažan štap sa dušom. Ima oštrinu, relativno je mek pri prijemu ribe, laganje, znači imajući u vidu da je korišćen IM10 karbon koji onako daje dosta na performansama, ali daje i malo manju težinu štapa. Ja ovde imam varijantu 3.60, imao sam priliku da probam i 4.20, znači sve te štapove ćete imati prilike da vidite i na vodi. Znači 3.60, 3.90, 4.20 su varijante, kome šta odgovara, znači štap za reku, za method feeder, znači za sve te jače varijante ribolova. Čak dosta ribolovaca koristi i za lov grabljivice. Znači za stacionarni lov štuke ili smuđa, znači su fantastični. 3 dobro odabrana vrha, znači jedan od fiberoglasa, 2 su od karbona, znači veoma lep raspored, veoma lep raspon snage. Znači evo pogledajte razliku između fiberglasa i karbona, pogledajte kako se fiberglas savija, karbon već to ide nešto dosta teže. Znači moja topla preporuka, znači modern štap, lagan, kvalitetan, za fantastičnu cenu. Ja ne znam tačno, ali mislim da on u radnjama košta tek nešto malo preko 60 eura, što ćete se složiti uopšte nije mnogo za ovakav jedan štap, znači nije ni predebeo blank, znači obzirom na snagu, rukohvati moderno, fino, precizno odrađeni. Znači moja topla preporuka, moj izbor za lov krupnije ribe, za zahtevnije terene, za daleke zabačaje, za tekuću vodu. Carp Expert Elite Feeder.